Ući će. Kad će prvo ušiti na ptićima. Neće. Vidi, kad bi namestio samo jednu dasku ušli bi. Sad će ona dođe? Možda je namestim dasku. Ne. Naći će ona način da dođe. A misli? Koliko ste tupovi? Ja vlade ne pomi. Evo, sad će doći. Sad će doći. Ti ovde. Glupava. Vata ih se. Ja hoću malo. Ja hoću malo bebolica. Ja hoću malo bebolica. Ono ne može da vati. Ja sam jako mala. Sad ću da vas pobacam unutra. Ja. Tup. Evo je. Što ti je upornost? Da. Ona je najmanja, ali uporna. Dušanka moja.